I dobar dan ljudi, i danas ću vam pokazati dva najbolje programa za snimanje ekrana. Ja sada snimam s ovim programom Airshow, a sad vam kažem kako da skinete. Idete u Play prodavnicu. Ovo preporučujem za slabije telefone. Kao što je moj slab. Šta ti je bre? Zašto je telefon? Bože. Kucite Airshow. To je ovo. Skinete i instalirate. I još jedan. Ovo je već za jače telefone. Može se čuti za ovo. A za screen recorder. Ja ovo ne mogu da snimam. Odlično je za snimanje. Nema da laguje, da koči, da secka. Ali kao što vidite uređaj nije kompatibilan sa ovom verzijom. Pošto je moj 4.2.2. Pa tako da ne mogu ni da skinem. I to je bilo to, nadam se da se vidio ovaj klip. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe, a mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Poz!